Ajde, Jackson, je završio. Ajde, moj glas je tako umirujući da možeš... Nije si mi iritantan, da znaš. Postoji jedna osoba u kojoj sam ja zaista i kad sam došla iz spoljašnjeg sveta u unutrašnjost, mislila stvarno da je... Mislila sve najbolje, tako da kažem. Iako sam pre toga čula da je veliki folirant i tako dalje, ne ovde, čula sam to još dok nije zadruga počela. Nisam je poznavala, tako da nisam mogla da sudim. Došla sam ovde, mislila sam i dalje da je sve okej, ali jako je počela da me iritira. Bukvalno čim ustane meni želo da se prevrne, s obzirom kad krene da priče, tako dalje, to je Sara. Zato što jako me razočarala oko onog pisma kad je bilo, to me baš razočarala. Prvo je lagala, ja sam joj poverala, baš sam verovala da to nije tačno. Ili možda nisam želela da verujem, a onda se na kraju ispostavilo da jeste. I onda je krenulo to ono njeno da govori u bradu i to da prevrće očima kad drugi pričaju. I ujedno kad sam prešla ovde, ja sam bila tamo pa sam mogla se vidim, ujedno kad sam prešla ovde, eto, čula sam da negativno govori i za mene. Ništa to meni nije lično, znam da tu milion ljudi govori negativno za mene, ali ja volim kad meni ljudi kažu sve u lice. A ti, Saro, si osoba koja reko kad kome govori u lice, govori ljudima za koje misli da neće imati kontakt sa njima, pa im kaže, evo to je bilo i ovde kad smo radili, to je bio domino efekat, kažete Dragica, Nadežda i tako dalje, svi njih napadate, a ovde jako ima puno osoba koje jako iritiraju, pa nećete da im kaže. Da, Dragice, rekla sam da me iritiraš, da, Nadežda, rekla sam da me iritiraš. Nije nimalo bilo iskreno. Ne, Janjuša, nisam rekla da me iritiraš. Neko je samo rekao Matora, neko je samo rekao Sanja, a mnogo vas iritira. Niko nije rekao za Lunu, što neće da radi kada dođe proka, to sam ja rekla juče, što Sloba i Luna skaču kad ne prihvataju kritike, ništa za to. Nije niko neće da kaže za ljude samo da bi bili dobri sa njima. Ništa to nije ružno ako kažeš, ništa to ne znači da misliš loše njima. Ne mislim ja ništa loše ni o Sari u tom smislu. Jednostavno, te stvari meni iritiraju, te stvari kod nje meni iritiraju i to je tako. Niko nije rekao da nisam tam, nego ja govorim, ja sam neko ime moje koje mi je najšlišća. Ja kažem za sebe, ali to je u tome što nije bilo. Ja sam samo jednu.